Je to zvuk? Zvuči kao gost iz svemira. Možda bi ga mogli svi zajedno pozdraviti. Spremni? Idemo! Bog vanzemaljac! Ojoj, izgleda da je malo sramežljiv. Sve u redu, sve u redu. Među prijateljima si mali zeleni. Dobrodošao na našu planetu. Ovo ti je prvi posjet. Hajde da te upoznamo s nekim od naših prijatelja. Dolaziš u miru, zar ne? Mislim da će ti se jako dopasti naši prijatelji. Pa, što je to? O, to je Pokojo! O ne, čekaj, Pokojo, Pokojo! Bog! Želim da upoznaš nekoga. Ne, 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 ne! Na glavi ti je Pokojo. Bog! Pokojo, naš prijatelj je jako sramežljiv, pa moramo biti obazrivi. Puno bolje. Pokojo, zapamti, obazriv. Može li mi netko od vas reći tko to tako zvuči? Pato! To je Pato! O ne, šešir mu je opet pao na oči. Pato! Pato! Stani, Pato! Plašiš našeg novog prijatelja! Čekaj! Uf, malo je falilo. Ali, kamo je vanzemaljac otišao? O, tu si! Jako mi je žao zbog ovog. Pato se inače tako ne ponaša. Upoznaj Eli. Eli! Nemaš se čega bojati, ona je jako draga. Ojoj. O, koja nezgoda. Ja. O. Ojoj. Ovo stvarno nije dobro. Prijatelju! Bog, mali prijatelju. Tu si. Ogle, evo Eli i Patoa. Vidiš, potpuno su bezopasni. Mislite li da bi Pokojo i vanzemaljac trebali pozdraviti Eli i Patoa? Da! Trebali bi ih pozdraviti! Pa, nije baš najbolje prošlo, zar ne? Ne brini, mislim da si ih malo preplašio. A, evo ih! Želim vam predstaviti novog prijatelja vanzemaljca. Dolazi s druge planete.
Znao sam da ćete postati dobri prijatelji kada se malo bolje upoznate. Tko je to? To su mu sigurno roditelji. Možda su došli odvesti našeg prijatelja kući. Vaš sin je krasan momak. Krasno smo se družili, mama vanzemaljko. Tako, dakle, ti si tata vanzemaljac. Ojoj, naši se prijatelji spremaju otići, a pokojoj Eli nisu ovdje kako bi se oprostili s njima. A izgleda da dolaze. O, koja šteta! Jeste li vidjeli? O, vidite, to su pokojoj Eli. Došli su se oprostiti. Idemo se svi oprostiti s vanzemaljcima, može? Vanzemaljci! Hurra za nove prijatelje! Bog, vratite nam se uskoro!